Voćarstvo je u ekspanziji. Sve više smo u prilici da vidimo kako na raznim mestima nastaju voćnjaci sa raznim voćnim vrstama, ali ipak najviše može da se uoči jagodasto voće gde prednjači malina. Gajanje maline sada nije asocijacija samo na pojedine delove Srbije, već je ima gotovo svuda. A kako neki komentarišu, pa čak i u Vojvodini. Mnogo je mladih koji se odlučuju za gajanje maline, a ima i onih koji se, kako bi neki rekli, crvenim zlatom bave više od dve decenije i znaju da je malina, osim isplativa, i veoma zdrava. Iako je sajam šljiva glavna asocijacija kada se pomene opština Osečina, sve više se ovaj kraj Srbije, poznat po voćarskoj proizvodnji, probija na tržištu po ukusnoj i isplativoj malini. I kada je voćarstvo u ekspanziji, kada se negde tek stvaraju zasadi maline, naš domaćin Milovan Nikolić u selu Sirdija se više od dve decenije bavi gajanjem maline. Mi se bavimo 20 godina, znači malinom, nešto smo radili šljivu, ali šljive smo odustali zato što je to nešto teže raditi. U malini smo našli jednostavno zadovoljstvo i, što kažu ljudi, ljubav. Ja jednostavno uživam, tu mi je blizu kući. Vezani smo, znači, porodično Nikolić za tu malinu i veoma je interesantno i lepo raditi. Prošle godine smo imali na 60 ari prinos nekde oko 11 tona po i dobili smo prvu nagradu za površinu, količinu maline u Brankovini i nastavljamo i dalje da se bavimo malinarstvom i ove godine ćemo zasaditi negde oko 60 ari još maline i negde oko 20 ari lopne skupine. Samo dugogodišnje iskustvo kao i ljubav prema voću mogu da daju pozitivne rezultate. Kod našeg sagovornika ne postoji strah od toga što svi pričaju o malinjacima u Vojvodini, koje će prema prvim procenama poljoprivrednih proizvođača uticati na trenutnu cenu ove voćne vrste. Pa za malina u Vojvodini, što se mene lično tiče, ljudi neka pokušaju. Ja sam takav čovjek, ne zavidi nikom, samo ljudi neka pokušaju, ako može da uspeva, neka ljudi rade, nek se snalaze, jer oni su imali problema, sad nećemo ulaziti u politiku. Znamo svi, jasno je nama kakvi su problemi tamo, a kakvi su ovde. Mi smo pokušali ovde i osnivamo i udruženje i podružnicu, neku kooperativu, ali nešto teško ide, narod je jednostavno rečeno razbijen. Ja mislim da je budućnost da se ljudi udruže, da se ljudi osnuju neke zadruge, jer nema druge perspektive, jer sam zapad će izdiktirati nam takve uslove da pojedinci sa nižim površinama nećemo moći da opstanemo. Tako, u buduće ćemo videti, ali ja mislim da će biti veoma teško i da dolaze teški dani za malinarstvo. Ne mislim ja što ovi ljudi sade na jugu Srbije ili na severu, nego zbog toga što ću tražiti, znači, sam zapad, ti uvoznici naše robe, tražit ću veoma rigorozne mere i kontrole. Standardi su uvek tu, kao i propisi da se ispoštuju. Jedino je pitanje da li su naši proizvođači voljni i spremni da sve prihvate i da rade prema pravilima. Pa možemo da ispoštujemo ako mi budemo se ponašali da se pojavi jedna ili zadruga ili udruženje koje će da spojavi sa 50 hektara maline, ja sa 60 ari, ja ne mogu da uradim ništa. Vreme koje se prolepšalo i koje je donelo više dnevne temperature od prosečnih uslovile su da se voće ponaša kao da je mesec mart ili april, a to je uticalo i na malinu. Sada samo ostaje strah od mraza. Ubrzalo je radove, ali mada ako su topli dani, a hladne noći, ona će da stagnira. Neće ona tako brzo da iziđe i ne može ona pre vremena ni da krene. To sad mi samo pričamo. Krenula je dobro i ja mislim da će izaći na dobro, da će imati veoma solidan, lep i dobar i kvalitetan rod. I šta je ključ uspešnog bavljenja malinom i jagodastim voćem? Samo dosta volje i ljubave prema voću.